Godinama slušamo da je najskuplja srpska reč Kosovo. Međutim, vremena se menjaju, berza reči je nepredvidljiva, tako da je najskuplja srpska reč danas u stvari tri reči. Plan za Kosovo. Znate li ga? Dobro, ovo je trik pitanje. Kao kad bih vas pitao, recimo, ko je rušio u Savamali, ili ko je gradio na Pančićevom vrhu, ili čemu tačno služi Vulin. Nama prosto nije dato da to znamo. I zato samo možemo da nastavimo da tragamo za istinom koja je tamo negde na konferenciji za novinare. Šta se dešava sa vašim planom za rešavanje problema na Kosovo i Metohiju? Ima li ga na kraju i da li će ga javnost ikada saznati? Ja sam svoj plan izneo u Briselu i ljudima iz Prištine i ljudima u Briselu. Pa to je. Predsjednik je izneo plan o Kosovu ovima u Briselu i ovima u Prištini. Ali oni nama ništa ne govore. Mi ne znamo to. A kad i da nam kažu, da je Brisel svake nedelje kod Marića, recimo. Da je Priština svako jutro kod Carape, pa možda bismo i saznali nešto. Ali ovako, niti se mi poznajemo sa Briselom i Prištinom, niti smo frendovi na Fejsu. Pa dobro, jedino da im šibnem u inbox. Ćao Brisele, šta se radi? Nego da te pitam, da li znaš možda koji nam je plan za Kosovo? Ali džabe, oni to ni ne vide, ode im poruka u ono ADER, kako se već zove. Na moju žalost, iako nikada nisu čuli ni šta mislim, ni kako bi to rešenje bila, čini mi se da ne postoji glas negativan koji iz Srbije nisam čuo. Izvini narode, ali ako mogu samo da te pitam, kad si tačno postao takva hulja? Dakle, šta ti radiš? Umesto da budeš presrećan što plan postoji i da ga srčano, jednodušno, vas koliko podržiš, bez obzira da li si ga čuo ili ne, a znam da nisi, ti si unapred protiv plana koji nisi čuo. Pa zar ne možemo jednom u životu, bre, da se ujedinimo u podršci planu koji nismo čuli, jednom u mater? Ali ne, ti insistiraš, ipak da čujem ja prvo plan, pa onda da podržim, ipak sam ja narod, ja se nešto valjda pitam, pa ti šira tamo, bre. Ti nešto da valjaš ne bi bio narod. Zna se kad se ti pitaš. Pod jedan, kad izađeš da glasaš i pod dva, nema pod dva, vidi pod jedan. U ostalom, ako te baš zanima plan, izvoli u Prištinu, pa tamo pitaj. A šta je, nemaš kartu ni do Prištine? Pa nema problema, digni ruku, digni oba dve, prođi onaj skener na aerodromu, pip, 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 pravac u Brisel. Narod će da pita za plan. Pa pokažeš mu pile, on se pobije. Šta bi tek uradio da vidi plan za Kosovo? Ali znamo da vas predsjednik i takve nikakve ipak voli i zato evo vam plan, evo vas plan. Ne možemo svi sve da dobijemo. To bi značilo da smo svi sve izgubili. Ne možemo ni svi sve da izgubimo. Najbolje je da svi izgubimo mnogo da bismo ponešto dobili. Jer to može da bude jedina pobednička formula. Sve drugo je katastrofa za sve nas. Eto, vam sad jasno? A nije. Bože, s kim ja živim? Predsjednika niste razumeli. Nema problema, tu je zato najmoćnija osoba u zemlji premijerka. Aj čik nju da ne razumete, prpaba to. Javnost taj plan ne zna i nije imao uvid u taj plan. Da li ste vi kao premijerka ili gospodin Đurić ili gospodin Rakić, bilo ko imao uvid u taj plan, znate šta piše u njemu i da li mislite da bi javnost trebalo za njega da zna? Pa hvala vam i izvinite što ću morati ovako krajnje direktno da odgovorim i možda pomalo u šaljivom tonu, ali ovo pitanje zvuči kao da niste vi pratili previše medije u prethodnih nekoliko meseci, zato što je predsednik Vučić krajnje jasno i otvoreno i javno govorio o tome šta je njegova politika po pitanju Kosova i Metohije. Ljudi, je li prošlo? Mislim, šaljivi Marko Đurić. Ali svakako kolegijalno od njega što je zaštitio premijerku Brnabić od neugodne situacije i hrabro umesto nje nije rekao ništa. Jer ne znam kako vama, ali po izrazu lica Ane Brnabić, meni se čini kao da narod nije jedini koji pojma nema da nekakav plan uopšte postoji. Pst, Marko, Đuriću, plan za Kosovo. Aj ti, ja nisam bila na tom predavanju. To beše utorak, morala sam neki domaći iz digitalizacije da radim tad. Ajde, please. A pošto je Đurić sigurno upoznat sa planom za Kosovo, skroz je na mestu da ga se ponovo upita za plan. I ponovo, i ponovo, i ponovo, sve dok ne prizna. Koji je to predlog rešenja? Šta pričate na svim mestima? Možete konkretno nam kažete? Mi pokušavamo da pronađemo rešenje koje bi značilo kompromis. A šta je za nas kompromis? Kompromis
To je nešto do čega treba da dođemo razgovorom. Ako kažemo da je plan odbijen, znači da postoji nešto što smo predložili, pa je neko nešto odbio. Pa ako vam neko traži, ako vam neko jasno i javno govori o tome da je za njega nezavisnost završena stvar, da praktično u Briselu treba da se razgovara samo o načinu na koji bi Srbija to prihvatila, naš odgovor na to je ne. A šta mi kažemo? Dakle, koji nam je plan za Kosovo? O, pa to je jasno, kompromis. A šta je tačno taj kompromis? O, kompromis nastao od latinske reči kompromisare, kompromisavi. I zanimljivo, prvi put zabeležen u 3. veku pre nove ere. Ne, šta je konkretno plan? Konkretno, znam, konkretno kad je nešto, dakle, nije opšte, dakle, suprotno od opšte, precizno, direktno, bez uvijanja, bez demagogije. Čekajte, imamo li mi opšte taj plan ili nemamo, Đuriću, pobogu! Pobogu, naravno, pojam Boga da datira od osvita čovečanstva, od prvobitnih politeističkih religija, straha od neobjašnjivog, grmljavine potopa, opozicije kiše. Možete zaživjeti da je od sljedeći put ištrupamo definiciju kompromisa kao reći. A dok koleginica Žaklina ne dobije oštampanu definiciju kompromisa, mi vam večeras, kao i obično, poklanjamo jednu nasumično odabranu definiciju iz našeg rečnika 24 minuta. Recimo, ajde pod B, Babić, Boranija, Buba Miranović, Buba Koreli. Evo ga, bahatost. Bahatost ili arogancija je stav koji precenjuje sobstvenu vrednost ili veštine. Bahatost postiče i oholost, drskost i prezirno ponašanje prema drugim ljudima. Hvala.